svetu oaza gdje radi uvod možda pobjede. Tako da smo mi njih onako sad sam drevni oni u ljeto 2009. na naš teren i sada slušam radio, televiziju, Beograd. Sad ću da stišam. Eto, napisao sam roman na srpsko, hrvatsko, bosansko, crnogorskom. Sad ću ga prevesti na srpski, pa na ostale. Prevodim ga usput na francuski, jer ja sam frankofon. Depuis longtemps. Je vous en prie, adieu. Upravo sam se vratio sa našeg bazena. Verujete li vi da ja imam bazen? Da mi nismo bez bazena već 7. godinu. Vrti glavom da vidite da mi je prirodna kosa. Vidite, to sloboda, ja živim u slobodi. Sloboda je kada najveća sloboda je u ratu. Možeš da klanješ, ubijaš, siluješ, pališ, teraš bre sve u te hoćeš, a nekažnjeno. Samo ti šefovi jedno sede haj šefovi